Pratite informativnu emisiju danas. 1. septembar u Kraljevu rezervisan je za 5. muzički festival dečije pesme Uvertira. Tim povodom danas razgovaramo sa Sandrom Radojević-Babić iz ove radionice. Sandra, dobrodošli. Hvala, bolje vas našla. Evo za početak, pevanje dečije muzike nastavlja se i ovog leta u našem gradu. Uz čiju pomoć organizujete jedan ovako veliki festival? Pa uz pomoć Kulturnog centra Ribnica. Sa njima sarađujemo jako lepo. Oni su nam izašli susret kako prošle godine, tako i ove godine. Takođe, imamo podršku grada Kraljeva. Tako da uz njihovu podršku uspemo da realizujemo ove naše koncerte. To je sada u pitanju festival dečije muzike, ali takođe imamo i puno humanitarnih koncerata tokom cijele godine. Ono što je bitno da kažemo jeste da je kroz sve vaše koncerte prošao veliki broj mališana, tu je čak skoro 500 njih, je li tako? Tako je, pa ovo je, kao što ste i rekli, 5. po redu festival dečije muzike. Prvi je organizovan 2017. godine i od tada pa do sada prošlo je preko 250 učesnika na samim završnim koncertima, a kroz audicije, radionice i prateće programe prošlo je čak preko 600 učesnika, tako da imamo puno prijava, puno dece se prijavi za taj festival, s tim što naravno na kraju učestvuje njih 20-ak na toj završnoj večeri. Bitno je napomenuti da to nisu samo mališani iz Kraljeva, već i iz okolnih mesta. Imali smo učesnike iz Trstenika, iz Vrnjačke banje, iz Kruševca, Kragujevca, a ono što je zanimljivo je da ove godine su se prijavili učesnici iz Niša, tako da, eto, širimo se, što bi se rekla. To je jedna zaista lepa vest. O čemu će deca pevati i koliko će se njih naći na sceni? Da li će tu biti još neko osim ovih 20-ak mališana? Učesnici su, dakle, deca od 4 do 14 godina. Festival je namenjen njima, u pitanju je dečija muzika, tako da pevat će se dečije pesme iz crtanih filmova, pesme koje su izvodili neki dečiji horovi, takođe tu će se naći i pesme raznih pesnika za decu. Tako da, eto, to je neki sadržaj ovog festivala i naravno ova manifestacija je jako bitna kako za našu muzičko-edukativnu radionicu Uvertira, tako i za grad Kraljevo, jer smatramo da nudimo veoma kvalitetan muzičko-kulturni sadržaj za decu, koji je primer njima, njihovom uzrastu. I bitno je da mislimo na naše najmlađe. Naravno. Šta je zapravo cilj održavanja jednog ovakvog festivala? Cilj održavanja jeste da, pored toga što promovišemo dečiju muziku, da deci pružimo neki nov format gde oni mogu da čuju svoje vršnjake, kako pevaju muziku primerenu njima, njihovim godinama, da uživaju njihovoj interpretaciji, da čuju muziku i tekst primeren njihovom uzrastu. Dakle, da se malo pomerimo od ove sada popularne muzike koja je jako neprimerena u svakom smislu, a naročito u uzrastu naše dece. Ono što je takođe važno reći, gde će biti održan festival i u koliko časova? Festival se održava na Trgu srpskih ratnika u nedelju 1. septembra sa početkom u 19:30. Svi su pozvani, ali tako? Naravno, svi su pozvani, naročito ovi naši mali sugrađani, ali naravno, apsolutno, svi su pozvani, kako iz Kraljeva, tako i iz okoline, ko može neka dođe da uživa i da čuje šta smo im to spremili. Sandra, meni ostaje samo da vam se zahvalim na ovom gostovanju. Hvala vam. Hvala.